zato što je bila akademija između mene i Mile i nisam znala da poslednje sprava koja će da bude prva, ali jednostavno sam neke sitnice odlučila. Da, najprej nam ide školsko zakončenje, a nakon toga i državno po kategorijama gde se nadamo da ćemo da odbranimo naše prvo mesto. Moj ekip. Pa da, kao i prošle sezone, da odbranimo naše prvo mesto, da osvojimo još medalje u spravama, da zablestimo zajedno sa našom školom na državnom prvenstvu i na mnogim međunarodnim turnirima.